Tijana, jel imamo pitanja za njih dvoje? E, koliko ste se upoznali za ovo kratko vreme? Aha, čekaj, Sanje, jesi ti imala neke veze s ovim, Sanje, ovo sad ne. Ne, sad ću ja vas ispitati gdje ste, već ste počeli živjeti zajedno na ljubav tvojeg života. Evo, kome slušalice. Da, rade. Mene zezar što. Da, rade, naravno. Ovako, samo koliko me ide pitanje, ovo drugi stavi. Prvo ide Darku pitanje. Darko, Barbara, stavi slušalice. Uvijek me zanimalo da li se to stvarno čuje nešto. Evo, sad ćeš da proveriš, taman. Promenite pesmu. Darko, ostavila? Jeste. Koliko je vremena prošlo od trenutka kad ste se upoznali do trenutka kad ste imali seks? Prvi put. Odgovoriti moraš, nema masno vruće pitanje. Koliko šta? Od kad ste se upoznali do kreveta? Posle koliko ste spavali? Minuta, dana. Od kad smo se upoznali, ne, od kad smo se smuvali, misliš? Od kad ste se upoznali, lepo sam postavila pitanje. Ili smuvali, kako god hoće. Mi smo se smuvali posle mjeseci i po dana. Dobro, od tada? Od smumanja, posle toga još jedno, tri nedelje, četiri, možda i mjesec dana. Mjesec dana? Pa sigurno tako. Ok, Barbara, skini slušalice. Mene baš super. Tako nešto. Koliko je vremena prošlo od trenutka kad ste se upoznali do trenutka... Ne, ne, kada smo se smuvali. Da, kada ste imali seks. Pa kada smo se smuvali, posle... Kako su ovo pitanja? Dobrodošla u Ami. Dobrodošla u Amiđiću. Ne znam. Mjesec. Godinu i pa. Nije. Mi u stvari nismo. Kako smo krenuli? Zapravo oni nisu spavali u oči. Ne, nismo ni spavali, nismo ni seks. Žite zajedno. Mi smo podijeli ljubav prošli. Mi smo podijeli ljubav. On je rekao. Nekih mjesec dana. Mjesec i pa. Tako je rekao. Tako je rekao. Ajde. Darko, uzmi slušalice. Sad će. Samo ćemo kratko, po dva pitanja i to je to. Barbara, sa koliko žena je Darko spavao od prilike? Do sad. Pričao je to u jednoj emisiji. Oh. 267. Ok, Darko. Tačan broj. Sa koliko žena si spavao od prilike? Do sad. Pričao si o tome, ne gledaj me tako čudno. 359. Kako? 359. Pa to je to. Da, to je to. Dobro. Posle 200 je sve jedno. Znači, tako je. Realno. Pa realno. Pa realno, da li je 267, 359. Ja sam pomislila 300, znači tu sam negde na... Da, da. Ajmo još po jedno pitanje. Ajmo još po jedno pitanje. Barbara. Stavi slušalice. Dobri ste za sad? Kako smo se volili pripremili za Amiđiću. Brate, ovo učinu pitanje. Navedi jednu stvar koja te najviše nervira kod Barbare. Da se navedem jednu stvar. Ko me najviše nervira kod nje? Koja me nervira? Pa ume nekada prsne onako na brzaka pa se uvijek izvine. Dobro, impulsivno. A uvijek prihvatim. To je normalno. Jedna stvar koja njega nervira kod tebe? Moje reakcije, moja impulsivnost. Dovoljno. Još jedno pitanje, ajde. Ajde, stavi slušalice. Opet ja, daj. Da. Šta Darko najviše mrzi da radi? Bilo šta. Šta Darko najviše mrzi da radi? Da se budi. Dobro. Da pere sudove. Pegla veš. Darko, to je ženski posao. Ne veze. Šta najviše mrziš da radiš? Pena veš. Bravo. Bravo, dovoljno. Dobri se. I da se budiš. Da. E, ljudi, hvala vam, već je 15 do 1, još malo moramo se pozdravljamo. Idu pokloni, metro, obuća. Darko piše tvoje ime, izvoli. Dobro. Top. Vidi šta su ti ljudi poslali. Ali slušaj ovako, ako su mi dali broj kao pre par godina kad sam bio malo krupniji, onako, to je onda pogrešan broj, jer tad sam nosio 43, sad nosio 41. Ja mislim, tebi stopalo smo. Kako nije, bilo deblje šire, 100%. O Bože. Moj konačan broj je 41. Moro, pa za meni, brate, ako ti ne odgovara broj. A mogu ja, omuće dvije čarapa, nije problem. Aj, zima je, uzmi bunene. Bunene, slikane. 41 je. Znaš ličko stopalo. Vrh.
Eto, 41, brate. Ovo mi je trebalo, vrh. Ubod pravi. Mile, svi ćete ovo dobiti, ali ovaj sok koji svi hvale, to je tebi za osveženje vitamina C u jednoj flašici za ceo dan. Tenis, tvoje akcije, to fizička sprema, ludilo. Evo, Monika, ovo je sjajna stvar za svaku damu, Biota Intima, to je za crevni vaginalni urinarni trakt, za sve žene, za zdravlje, za te balanse vaše. Svi su otkinuli za tim proizvodom. Gorki list jedan, da uživaš, Elma. Hvala, u ovom fantastičnom piću iz našeg gorkog bara, kao što smo mi tokom ove večeri. E, imam, Barbara, za tebe poklon. Da, da, to je isto iz Legenda, svako od vas ima. Samo sam ovdje uzeo ove pokazne. To je Monika. Hvala. Izvoli, ima svako od vas, Barbara, reši ti jedan poseban. S tvojim imenom, samo ga sad nemam ovdje, Elma, ovdje piše tvoje ime. Hvala. Znači, bit će to. Dare, Sokerbet, online, prijateljeve emisije. Znači, da se kladimo, može i online, može i ovako. Da, devojke, dame, Ana Life, opšta bolnica, i kada je plastična hirurgija u pitanju, oni su apsolutno, znači, number one, što se kaže, imaju sve što poželite. Evo, Barbara, izvoli. Za bilo kakvu korekciju, za bilo šta, kad je opšte zdravlje u pitanju, sve imate tu. Meni to zanima. Pa to su silikoni, implanti, to. Šta će to tebi, brate, evo, ti nećeš sad valjda i to da staviš? Hoću što sam neću. Želim da pipram. Brate. Kako ovo lepo. Da, prelepo, pa da. Može mi ovo da ponesemo? Pa ne znamo što ponesete, možete sad, otkud znam. Vidite kako je, pa nabavite. Nabavit ću vam ja. Ne mogu te dam, da. Naravno, Tesla, osveživač vazduha, sjajna stvar, kao da ste u prirodi, čist vazduh i ostalo. Bošnjački nameštaj opremio ovu emisiju i što tiče nameštaja ovog fantastičnog, eto, fantastičnih rješenja. Svašta. Hvala vam mnogo što ste bili moji gosti, moram završavam, idemo dalje. Srećno, vidimo se s novim projektima, novim događajima, novim stvarima. Hvala i vam. Hvala. Vidimo se, Ariza za kraj, laku noć! Spiš li dobre, zavrivat li te, hraniš li se, zašto to vas ne, podjavoli te, običam tebe, umira mi se. A bibi, psuvaš li me, vlačiš li se, pijan prezno šta, zašto to vas da, zaludnica sam, na dno to sam, za nikada sam. Da mi pustiš ti.